by SEF, the chemical company. Kasnije u toku emisije govorimo o jednom sajmu koji će biti održan, da će da se okupe vinogradari centralne Srbije, ali bit će tu puno gostiju. I veoma, veoma interesantna stvar. I govorimo o povijanju grana kod mladog voća, kako da što pre postaknete to voće da rađa. Ali nema ni tog grožđa, ni tog voća bez profesionalnih rešenja što se tiče fungicida. I u ratarstvu nema šunke bez kukuruza, a kukuruza nema bez herbicida. Sa nama ovde stručnjaci BASF-a, gospodin Jotov i gospodin Stajić. Gospodin Jotov, vi ste baš onako što se kaže tih što se fungicida tiče odskočili od drugih zbog tehnologije, zbog aktivnih substanca. To je veoma dobra stvar. Biće kasnije čeda da pričamo o vinove lozi kod nas, zašto je nema dovoljno, ali da vidimo koji je vaš predlog da to što ima da se to sačuva i da bude vrhunsko. Svi smo primetili kakvi su vremenski uslovi. Tokom čitavog aprila obilne padavine, početak maja isti takav. Kada je u pitanju vinova loza, trenutno najveća opasnost preti od plamenjača vinove loze. Prva primarna infekcija je krenula negde polovinom aprila, istekla je, zavisi od regiona, zavisi od padavina, do kraja aprila otprilike istekla, samog početka maja. Na prvu primarnu infekciju se ne reaguje, znači reaguje se na sekundarnu infekciju i ta situacija već postoji u ovom trenutku i to je razlog zašto se vinogradari ili su ovaj tretman izvršili u petak ili subotu ili to moraju da urade početkom naredne nedelje. Dakle, moraju? Upravo tako, zato što su se stvorili uslovi za razvoj plamenjače koja, a znamo kakav je to tip bolesti, koji može da nanese ozbiljne štete. Ono što BASF može da predloži u ovom trenutku jeste fungicid Forum Gold za zaštitu od plamenjače. Moj kolega Maćuš je prošle nedelje govorio o njemu. Forum Gold je fungicid sa dve komponente, jedna je lokal sistemična, znači u ovom periodu obavezno moraju da budu sistemici. Lokal sistemična, znači dimetomorf koji može da spreči infekciju u nastajanju, to nam upravo treba. I s druge strane Delan koji preventivno štiti, evo naredne nedelje nas očekuju velike padavine prema vremenskoj prognozi, čak nekih 50 litara, znači treba nam nešto što se vrlo teško spira kišom, a to je upravo Delan koji se nalazi u Forum Goldu. Ono što je jako bitno, lastari su sad negde dužine 20-25 cm, cvasti su otvorene, znači treba nam proizvod koji dobro pokriva i dobro štiti cvasti. Znači to je suština zaštite u ovom trenutku. Naravno, vrlo su umerene temperature i to su obično idealni uslovi i za razvoj pepelnice, posebno tamo gde smo prošle godine imali pepelnicu, to važi za regione, recimo Aleksandrovačko, Kruševačko vinogorje, koje je posebno podložno kad je u pitanju pepelnica, isto tako važi i za Fruškogorsko vinogorje, gde takođe imamo taj problem. Naš proizvod Vivando je praktično jedan od lider fungicida kad je u pitanju pepelnica u Evropi. Razlog je to što on pre svega deluje parama, znači kada oprskamo list, grozd, on deluje i parama, što znači da može potpuno dobro da pokrije i cvasti koje su u ovom trenutku zbijene, koje se još nisu odvojile, ali isto tako se veoma dobro može upotrebiti u kasnim periodu. Dezifikuje, tako reći. Skoro, mislim, uslovno rečeno, dezifikuje. Uslovno rečeno, znači, Vivando se koristi u dozi od 0,2 litra po hektaru. Za onaj naredni tretman, to će otprilike biti negde pred cvetanje. Do tada će i biti operativan naš novi fungicid, predlažemo Enervin, jedan premium preventivni fungicid, fungicid koji može da izdrži velike padavine, koji se odlično prijanja, znači za list koji dobro štiti i list i bobicu. Znači to je isto ono što nam je potrebno u narednom periodu, a to je period kada počinjemo i zaštitu, znači i od botritisa i zbog toga predlažemo Kolis. Znači, sledeći tretman Forum Gold plus Vivando, naredni tretman Enervin i Kolis. Tako je. Lep savet, a da vidimo, gospodine Stajiću, šta ćemo sa korovima, profesionalna rešenja uvek od BASF-a, dakle ratari i šunka. Ovako, kišomer nam je u prethodnom periodu bio ovako vrlo aktivan, znači imali smo dosta kiše i od nedelje nas očekuju isto velike količine padavine. Retko kad možete sad u polju vidjeti zeleni kukuruz. Uglavnom, ili je pobeleo, ili je policrveneo, ili je svetlo zelen od hladnoće. Znači, opet preporuka ne prskati kukuruze, čekati da povrati boju. Što se tiče BASF-a, dva rešenja. Kambio 2 litre po hektaru, ukoliko imate širokolisne korove, suzbija sve širokolisne korove, ukoliko imate i širokolisne i uskolisne, kalam 400 grama i litru kelvina. Kalam 400 grama i litra kelvina. Dakle, to je bezbedno za kukuruz, veoma važno profesionalno rešenje, ali svako može ga koristiti, naravno, profesionalci su ga preporučili. Mi se zahvaljamo na ovim korisnim savjetima, dakle, i za vinogradare nešto i za ratare, a mi nastavljamo u sličnom ritmu dalje u emisiji.
BASF, the chemical